Još jedna generacija osnovne škole Boško Palkoljević Pinki napušta školu u kojoj je naučila prva slova, stekla prve drugove. Od 81. maturanta 34. je odličnih, a čak 12. Vukovaca. Za đaka generacije proglašen je Miloš Momčilović iz 8. 3. odeljenja, koji je poneo i diplomu najboljeg u svom razredu. Miloš je učestvovao na 4 republička takmičenja i nosilac je 11 posebnih diploma. Kaže da želje i trud zagarantovano vode do uspeha. Svaki trud koji je uložen će se na kraju isplatiti. Sada zavisi koliki je on. Ako je veliki, onda će se uvećati, ako je manji, u manjoj meri, ali ništa u čega se ulože trud nije uzaludno. Od učenika 8.2 odeljenja posebno se istakao Uroš Živanović, a iz 8.1 Milica Vujadin. Istakao sam se po republičkom takmičenju iz istorije i bilo je takmičenje regionalno iz hemije. Ja sam se istakla pre svega u tome na što sam prošla na republičko iz biologije. To je jedino republičko u našem razredu. I išla sam na mnoga takmičenja od 5. do 8. razreda, prolazila na okružno, na jedno republičko, imala sam isto republičko iz likovnog. Pored odličnog uspeha, ova generacija ostaće upamćena kao svestrana, koja je na najbolji način predstavljala školu, kako znanjem, tako i ponašanjem. Nisam imala prilike, što mi raduje naravno, da nešto odreagujem, da je bilo nekih problema, da zaista sam onako ponosna danas na njih. Diplome sportista generacije poneli su karatista Danijel Vukašinović i košarkašica Lara Šicar. Ne samo na terenu, oni su bili uspešni i u školi. Samo sam lepo uskladio vreme i uopšte nije teško. Moram se zahvaliti školi što je imala mnogo, kako to da kažem, imala je mnogo smisla to što sam trenirala u Titelu i dopuštali su mi izostanke. Zahvaljujem se školi što mi to dopuštala zbog utakmica i bilo je naporno, ali škola mi jako pomogla. Radost novog početka smenjuje se sa tugom zbog rastanka sa drugovima, nastavnicima, školom, drugim domom.